Srbija je danas podeljena na dva bloka i odlično si primetila, to je podela koja se veštački pravi. Ta dva bloka, veštački se guramo svi da se opredelimo da li smo u jednoj ili u drugoj bloku. Tvrdim vam da nas koji smo van ta dva bloka ima mnogo više od oba ta bloka zajedno i tvrdim vam ako budemo bili uporni i vredni i istrajni u tome što radimo, da će se to i pokazati.